Ne, ja, ajde, sada ti kreni. Ne moram ja uvek prva stvar, nemam inspiraciju, spavam mi se, tako da... Ali zadatak je zadatak. Ja se nisu vratila kad sam ušao. Ja... Pa, nisam se obratila iz razloga što... Jasno je da mi je Ša rekao da se ne obratim ni slučajno. I ti si ušao sa stavom pritom. Ne zanima me da mi se obrati, tako da... Da nisi imao taj stav, možda bih je omekšala Ša i nekako nagovorila pričama. S obzirom da si se tako postavio, eto, to je tako. Da, ali bilo da ti da se ti obratiš, ti lako urežu se na... To je prvo pitanje, gotovo. Prvo pitanje, gotovo. Idemo dalje. Pitanje, zašto si ušao u reality? Kada sam ja tu? Ušao sam iz razloga zato što me tvoj dečko prozivao, što me bio vrijeđao. I da ja nisam ušao, još dan danas bi moje ime bilo spomenjeno u tom kontekstu. Starletan, amaterski ima borac i tak dalje i tak dalje. Ja to još nisam htio dozvoliti. Em sam dobio dobru ponudu koju nisam mogu odbiti. Em sam rekao zašto ne bi skoristio tu ponudu, zašto ne bi skoristio medijsku pažnju i da mu zatvorim usta kao što jesam. E, to je to. No, ne bih rekla ste baš zatvorili osim drugom, ali dobro. Svakako bolje nego što... Ne, nego ja njemu. On meni imao zašto zatvoriti usta jer ja njega nisam spominjao. Ja nisam znao on ko je ništa, nisam ga prvi spominjao. On je mene prvi spominjao. Dobro, dalje. Jo, majko, no. Da si ti svjesna šta ti sebe dopuštaš u životu da se dešava? Pa moraš da mi odgovoriš, da mi kažeš u kom smislu šta dopuštaš. Pa u smislu da si ti osoba koja ima napravi 24 godine, da se dozvoli da se tako neko igra i da tako sroza svoje samopoštovanje i to sve. Pa ne, mislim da se bilo ko igra sa mnom, da se ne ponaša, baš s poštovanjem ne ponaša se. Ali se ni ja ne ponašam. Ja imam dosta grešaka s obzirom na moje odgovore što se tiče tebe, s obzirom na pokajanje što sam izjavila, s obzirom na mnogo nekih stvari. Mislim, mnogi muškarci ni to ne bi trpeli, tako da kad pogledamo da on ne trpi tako, to jest da prelazi preko nekih stvari, logično je da i treba i ja da pređem preko neke stvari. Ne može sad ona prelazi i tu mi je bivši dečko, priča sa njemu, bla, bla, bla. A ja kao... Zbog njegovog... Mislim, ne znam... Zbog njegovog nepoštovanja u nekim situacijama. Ne pošto od mene da flertuje s drugim devojkama da radi tako neke stvari. Nego na neki drugi način. Tako da, eto. To je tvoje, ti znaš. Hajde dalje. A tebi je veće nepoštovanje što me neko uvredi, nego, mislim, ti pouvredi, kaže mi da ne pričam šta, da ne psujem sada, da ne pričam gluposti. To je veće nepoštovanje nego da imaš još nešto s nekom drugom devojkom kao što si ti radio. Ti smatraš da mu on više nepoštuje nego ti? Da. Ti pitaj. Pa pitala sam. A to je pitanje, nisam znao da je pitanje. Čekaj, aj po novo pitanje. Znači ti smatraš da me više on ne poštuje samim tim što mi uvredi, što ima te reakcije kakve ima, nego što si me ti uvredio pre neki način, što si bio u odnosima sa drugim devojkama na ovaj ili onaj način, znači što nisi bio lojalan kao partner prema meni. Šta smatraš da je gore? Šta on sada se ponaša perfektno, a sa strane radi šta hoće? Mislim, svako može da se ponaša u tom smislu perfektno, realno. Kao prvo, ja sam... U vrijeme kad sam to on čuo, bio s jednom djevojkom. I to sam bio, išao sam s rođendana, poveo doma i niti sam bio spavao s njome, niti sam bilo šta, bili smo se čuli preko par poruka
I to je to. Nisam bio s njom, ja sam u to vrijeme, ja nisam imao djevojku, ja sam imao ženu, imao sam tebe i to je to, sad sam s Majom bio snutra. Ali ja kao prvo, nespatno tu vezu, ja sam nju povezao i to se dogodilo, ne znao da će me ti biti ozbiljena, ja ne znaš da ćeš ti doći kod mene živjeti. Ja sam mislio da je to ono, da ne, nisam da se znao da je nešto 100% i da će od toga nešto biti 100%, da će ti prisjeliti, da će neke stvari dogoditi, pa sigurno ne bi napravio te neke stvari koje sam napravio. Mislim, nisam napravio ništa dok ti nisi bila kod mene, to je bilo sve prije nego što si ti odlučio da dolaziš kod mene živjeti. Ja sam u to vrijeme bio živio sam, slobodan i bili smo se čuli preko poruka. To je ko da ti meni kažeš, u to vrijeme kad se bili upoznavali, kad smo počeli pričati, bio si se čuo ili s onom, kako se zove, s Leom, onoga na početku je bila, to je ista stvar. To nju smo zaboravili, da. Vidiš, ali da. Dobro, to je baš sam početak. Pa to je bio početak. Nije to sam dobro. Početak. To ti je bio rođendan od Kasima. Sad treba dati datum koji je od Kasima rođendan bio. Ja sam bio u Mintu na Kasim rođendanu, kad je ona bila došla i kad se ja tu djevojku pojavio doma. Prošlo je... To je bio, ja ne znam kad sad... Možda 4 mjeseca i nakon 4 mjeseca sam se preselila. Znači nije to bilo na samom početku. A dobro, ja sam... Pa... Nije tako bilo. Ja ne znam... Ja znam, ja sve imam u telefonu slikano. Ja ne znam taj točan datum kad je Kasim okay. rođendan. Ja znam da sam ja nju upoznao na Kasimu rođendanu. Dobro, znači... Ti smatraš da je gore ovo kako se šapu onaša nego što si ti radio te stvari? Pa koje se stvari napravio? Se ja bio s tobom u 100% vezi da si ti došao živjeti kod mene, da sam ja te bilo što napravio. Što moraš da živiš sa nekim odmah... Pa ja nisam smatrao to ozbiljno, 100%. Znači ti dok ne živiš sa nekim u kući, tebi to nije ozbiljna pa, veza? Pa nije nego... To je sad teško objasniti. Ti si radila na relaciji Beograd-Zagreb, Zagreb-Doboj, 100 mjesta gdje ja nisam to smatrao ozbiljno. Koliko sam ti bio puta rekao... Vidi kako ćeš, šta ćeš ili da završim odnos. Jer sam ja više tako ne da radite kilometre, voziti se vamo, tamo. I to sam te rekao, više puta sam to rekao. Pa da li nije normalno se preseliš kod nekoga nakon mjesec, dva upoznavanja, odmah pa gledaš kod njega da živiš? Nije normalno, ali nisam ja znao da je to 1000000%, razumiješ? Nisam to nikad ne znao, znaš sama da nisam znao neke stvari 1000000%. Aha, dobro. Ko je sad vremena? Mislim, odgovor je kao i po običaju. Pa nije idemo... kao po običaju, da ti kažem kako je. Pa ja da li se ja te prevario kada ti došao živio kod mene? Ne znam. Da se dopisivo... Kako ne znaš? Ne znam. Ne znam, nisam vidjela ništa, ali da... Ti nisi vidjela ništa? Nisam. Dobro, sad ja postavim pitanje. Ti si postala. Ja vidjela ništa nisam, ali... Zašto si uzimala moj mobitel, a ja ti nisam dao moj mobitel?